Pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Prave stvari, moje ime je Satozar. U današnjem videu pričamo o leblebijama i pravimo domaći humus. Leblebije su jedna od zanemarenih namirnica za koju malo reći da je zdrava. Mogu se jesti sirove, tako što se potope u vodu i stoje 24 časa i duže, a mogu i da se kuvaju. Leblebije su jako bogate gvožđem, čak i kuvana leblebija sadrži duplo više gvožđa od jednake količine mesa. Leblebija je odlična za snižavanje krvnog pritiska. Inače, da biste snizili pritisak, trebate jesti namirnice koje su siromašne natrijumom, a leblebija je upravo takva. Leblebije su inače dobar izvor proteina, a sadrže malo kalorija. Kao što sam rekao, bogata je gvožđem i žene bi naročito trebali da je konzumiraju kad imaju menstruaciju. Redovno konzumiranje leblebija pomaže da snizite LDL, loš holesterol, a inače holesterol u telu može izazvati moždani udar i srčane napade. Sadrže fitohemikalije koje deluju kao antioksidans, smanjuje rizik od raka dojke, štiti od osteoporoze i od valonga u menopauzi. Dakle, leblebija, kao što sam i rekao na početku, malo je reći da je zdrava, ona je zapravo čudotvorna. Zato danas pripremamo domaći humus od leblebija. Postoje razni recepti, ja ću vam pokazati jedan najjednostavniji, pa vi posle sami možete da kombinujete sa raznoraznim začinima i sastojcima koje više volite. Evo, ovde imamo 100 grama leblebija. To sam potopio, znači, preko noći. Za one koji ne znaju kako izgledaju leblebije, evo vidite, ovako su izgledale pre nego što sam ih stavio u vodu. Znači, sirove leblebije nisu ni pečene, nisu ni one u konzervi, nego sirove leblebije kupite, zovu se još i slanutak, tako da potopite u vodu 100 grama ovakvih leblebija i vidite kako se to duplira. Zatim ovo isperemo. Prespemo nazad u šerpu i sipamo vodu. Sada to ide da se kuva jedno sat, sat i po vremena. Vi, kao što sam rekao, možete da ih jedete i sirove. Meni su ove leblebije stojale oko 12 sati. Ako hoćete sirove da ih jedete, onda jedno 13, 14, 15 sati bi sigurno trebale da stoje. Kad se skuvaju dobiju onako malo kremkastiji ukus, tako da ću ih ja ipak malo skuvati. Evo, prošlo je sat vremena, leblebija je kuvana, to se sad ispere. I ovo sada prespete u hladnu vodu. Uzmete samo ovako u ruku i samo ovako trljate. Samo trljate i vidjet ćete da će to jednostavno da otpada. Evo vidite. To jako brzo ide, uopšte nije ništa komplikovano. Samo promuljate ovako i to će otpasti. Nema veze ako negde i ostane. Bitno je da očistite što više. Vi ne morate da čistite ako nemate vremena ili vas mrzi, ali ukus je mnogo lepši, kremkast, bit će kao ono iz prodavnice. Evo vidite, posle 5 minuta čišćenja, evo, sve je očišćeno. To sad samo pokupite, procedite, očistite od tih ljuski. Stavljamo leblebije u blender. Dodajemo 3-4 supene kašike maslinovog ulja i dodajte pola kašičice soli. Dodajemo 50 grama tahini paste, to vam je ovako 2 supene kašike. Ako nemate slučajno tahini pastu, možete sami da napravite, znači samo sameljete susam i dodate malo maslinovog ulja. To je tahini. Na kraju možete dodati pola isciđenog limuna i sad to sve lepo izmiksamo. Ako bude bilo potrebe, dodajte malo vode, da bi bilo možda ređe ako je previše gusto, ali
To će se vidjeti u toku miksanja. Evo ga. Evo. Vidite kako se lepo ismiksalo. U međuvremenu sam dodao pola deci vode. Bilo je gusto, nije moglo lepo da se izmiksa, tako da sam na ovu količinu dodao i pola deci vode. Na kraju možete dodati malo aleve paprike. I to je spremno. Možete da mažete na hleb, možete da jedete ovako, pa uz neku salatu, može da posluži za razne varijante. Ja ovog puta nisam ubacivao beli luk koji inače ide. Vi možete da ubacite jedan čen belog luka, možete da ubacite četvrtinu crnog luka, isto sve zajedno da izmiksate, a možete i ovako najjednostavnije. Toliko od mene za ovaj put, pa se vidimo u nekom drugom videu. Pozdrav!